A naš naredni gost, advokat, gospodin Goran Petronijević. Dobro jutro i dobro nam došli. Evo, ti si bio i u najdramatičnijim vremenima na Kosovu sudija. Evo, vidimo da je Skupština Kosova usvojila novu delegaciju za razgovore sa Srbima, gde je na čelu Fatmir Limaj. Jeste on u Hagu oslobođen za ratne zločine, ali imamo dokaze ovde, čuli smo i braća Mazreku su govorili da je direktno ubijao, da je direktno zločinac i da očigledno da Albanci stavljanjem u prvi plan Fatmira Limaja, s kojim niko iz Srbije ne bi razgovarao, oni ne žele ni da razgovaraju. Pa na neki način ispada tako. Ličnost Fatmira Limaja je poznata svima koji su se bavili bilo čime na Kosovu, posebno onima koji su se bavili poslom kojim sam se ja bavio. Znači, on je metafora zla. Tako je, to njegova zločinstva su poznata. Sjetite se samo Klečke, to je jedan od najvećih zločina civilnim stanovništvom, gde su silovane devojčice, spaljivana tela i tako dalje. Basali u Krečanu. U to u Krečani, naravno. Nemojte se pozivati na odluku Haškog tribunala. Odluke i presude, nažalost, Haškog tribunala nisu nikakve garancije da je neko kriv ako je tamo oglašen krivim, niti da je nevin ukoliko je oslobođen. Kada su u pitanju Albanci kojima je suđeno pred Haškim tribunalom, uopšte poznata je činjenica da su njih optuživali za one stvari za koje se neće dokazati da su izvršili, odnosno da nema dokaza dovoljno da su izvršili, biće oslobođeni, što se pokazali u slučaju Ramuša Haradinaja, u slučaju Fatmira Limaja i u slučaju još nekih. Zatim, kod Albanaca postoji jedan model. Kad god imate više njih koji su učestvovali u nekom zlodelu, koje ima obeležja nekog krivičnog dela ili iz oblasti kršenja ratnog humanitarnog prava, kad god ima njih više, onda se jedan od njih odvoji koji će da prihvati na sebe ako ima krivicu. Videli smo, evo, juče je bio u Ćirilici Balaj, taj koji je bio u toj grupi, i oni su njemu napravili kuću, dali mu doživotno izdržavanje, da on preuzme krivicu sve na sebe. Oni nađu jednog malog čoveka i oni su nevini, on je kriv za sve. Ako postoji mogućnost da bilo ko bude osuđen, oni se dogovaraju međusobno, jedan prihvata krivicu, ostale pere, kako bi se to reklo. Vidjeli smo, onaj slučaj poznati iz Jugoslavije, onaj Albanac Keljmendi, vojnik koji je pobio svoje drugove. U Paraćinskoj kasarni. Jeste, njemu su... 87. godine. Jeste, on je sad junak na Kosovu, njegovoj porodici su napravili ogromnu kuću. Nama je to neverovatno, ali kod njih je to normalno. Pa, to samo pokazuje da taj umišljaj je njihov. Činjenja loših stvari prema Srbiji i prema Srbima postoji dugo. I ta njihova namera i nakan da kroz nasilje, kroz razne vrste tih krivičnih dela i svega ostalog, dođe do separatisanja od Srbije, odnosno odvajanja dela teritorije od Srbije, što su učinili, doduše ne u potpunosti, ali u velikom delu jesu. I to seže jako dugo. Mi smo se stalno zaljuljukivali time. Biće to ovako, biće to onako. Pokrivali se. Znate, oni drže Titove slike sad. I mi se pozivamo na ta vremena. Eto, kažemo kako je Tito mogao da ih pacifikuje. Ma niko njih nije mogao da pacifikuje. Kralj Aleksandar. Ma niko. To su bile samo periodi trenutno ličnih odnosa između pojedinih vladara ili njihovih interesa kad se oni pritaje, ućute i čekaju sljedeću priliku. Evo, kao što su čekali svoj trenutak dok su bili ratovi u Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni, odmah su ustali na mig kad je trebalo. Vidite, oni dan danas, vi ćete na Kosovu naći da drže Titove slike. Jer oni sada negdje u podsvesti imaju da im je Titova politika i taj ustav iz 70. godine i ustav na dani donelo faktički državu. Što na neki način i jeste. Međutim, sam Tito kada je odlazio na Kosovo, on nije smeo da spava na Kosovo. Plavi voz se vraćao na poziciju između Kosaničke Rače i Rudara. Ima jedan tunel i u tom tunelu je Tito spavao. Prve demonstracije protiv Tita su bile 68. na Kosovo. I onda sutradan se voz ponovo vraća i on nastavlja trodnevnu posetu Kosovu tako što spava u tunelu na teritoriju uže Srbije. Dakle, tu postoji jedan dublji problem i taj problem će teško da se reši. Ali... ajde, ako bi mogli sad to da projektimo na ovaj današnji teren.
Vidite, ovo je sad sankcije i ovo što uvode, odnosno ne sankcije, nego uvode ovo što su uveli na posebne carinske dažbine na robu i tako dalje. Prvo, kakve carinske dažbine? Oni nisu država, oni to nemaju pravo da rade po međunarodnom pravu. Ali ajde, toleriše im se i to. To je ništa drugo nego ono što radi Amerika. Pogledajte šta Trump radi. Pa Trump to isto radi prema Kini. Počinje trgovinski rat. Sad videla žaba gde se konji kuju, pa i ona digla nogu. Sad i oni kao uvode... Sad mi više ne znamo niko je nam uveo sankcije. Da li Haradina ili Amerika? Ili Trump. A toliko smo očekivali. Tako je. Ali u svemu tome lošem ima jedna dobra stvar. A ta dobra stvar je da se razgoliti nikakva uloga Evropske unije u svemu ovome. Nemoć Evropske unije u svemu ovome. Kako se ponaža Haradina? Kako ponižava i Mogherini i Johannesa Hana, komesara za proširenje? Nije bilo ni zajedničke konferencije za štampu. On je rekao šta ima, odbio to ponudu da ukine sankcije prema Srbiji, a da dobije Kosovo sa zvezdicom u CEFTA sporu. Ja iskreno ni to nisam razumio kad sam čuo takvu ponudu Evropske unije. To meni predstavlja jednu vrstu nagrade za kršenje međunarodnih prava, za rušenje međunarodne trgovinske organizacije. Vidite, neko to uradi na taj način što ruši trgovinsku organizaciju koju stvorile međunarodna zajednica i desetine ili stotine zemalja, a onda se pojavi jedna poludržava koja to ruši. I vi ga nagradite za to. To je potpuno meni nerazumno, ali i jedan odraz nemoći Evropske unije. Ono što je obično, ima običaj da kažem, Nušićevski nije stigla depeša. Haradinaj je očigledno stigla depeša da Evropske unije nema. Ona ne postoji. Nije više nema nego što ima. Mi otvaramo poglavlje. Kod nas još nije stigla, mi se upinjemo da otvorimo poglavlja i dajemo sve ono što nećemo nikad moći da vratimo za ono što nikad nećemo dobiti. Takva Trumpa ne postoji u istoriji. I mi tu malo moramo biti oprezni. Malo, mnogo više moramo biti oprezni. Ovo što se u jednim nacijama dogodilo, to je pravi put. Ovo što je bilo noćas, odnosno juče, to je pravi put i mislim da je to jedan od najboljih i najbriljantnijih poteza naše diplomatije. Uveli smo Ujedinjene nacije raspravu. Nije važno kakav je rezultat. Raspravljalo se Ujedinjenim nacijama. U Savetu bezbednosti se raspravljalo o Kosovu i Srbiji. Raspravljalo se o tom problemu. Srbija sada ima legitimitet da, ne daj Bože, dođe do neke eskalacije i tako dalje i da reaguje. Kaže, molim vas, mi smo upozorili ceo svet. Izvolite. Mi smo rekli šta je to. Kakav je problem? Kakva je opasnost nad srpskim narodom na Kosovu? I mislim da je ovo jako dobar potez bio. Sa druge strane, videli ste da je dobro i sa te strane da se ogole te situacije, da se vidi tačno ko stoji iza toga, iza formiranja vojske. I to se videlo juče. Vidite, Vašington je otvoren neko. Naravno, formirano je, trebalo se formira i tako dalje. Iako smo mi dobijali različite izjave i generala NATO pakta i Majka Pompea, sekretara za odbranu i Johna Boltona, savjetnika za nacionalnu bezbednost. Svi su davali da nije vreme, a onda smo videli američkog ambasadora koji je to saopštio da je vreme i sad je vreme. I to je dobra stvar. To je dobra stvar da se vidi kakvi su mehanizmi uticaja i odlučivanja u NATO. Da to nije jedna jednolinijska vojna struktura, hijerarhijski poređena, pa se zna ko je koji i tako dalje. Očigledno da i NATO-om i međunarodnom, odnosno spoljnom politikom Sjedinjenih Američkih Država, upravlja neko ko nije u prvom planu. Dakle, duboka država iza upravlja jednim i drugim. Iako su oni rekli da se formira... I nema veze, menjaju se predsjednici. Tako je. Prošla je jedna politika decenijama. Tako je. Ali interesantno je, recimo, Stoltenberg je rekao ono što je rekao. Ja njemu verujem. Nisam sklon da smatram da je on licemer, da laže ili bilo šta drugo. On je, mislim, iskreno rekao da formiranje vojske Kosova može da dovede do ozbiljnih problema na ovom prostoru. A znate zašto je to rekao? On je Evropljanin. On ne može da pređe preko osjećaja problema koje može tako nešto da napravi u Evropi. Dakle, on je ipak Evropljanin. Ali, očigledno da bez obzira što je generalni sekretar NATO-a, i on bi trebao hijerarhijski da bude jedna prva ličnost te strukture, ko njega tamo pita? Vidite, on priča jedno, oni rade drugo. I ako Amerikanci kažu formirajte vojsko, oni će formirati vojsko. Hašima Tačija, on govori kao nekad što je govorio u Bosni i Harald Sileži. Stotine hiljada muslimanki su silovali Srbi. Ovde stotine hiljada Albanki su silovali Srbi, proterivali. Milioni ljudi, genocid nad muslimanima, genocid nad Albancima. Praktično ista priča. Matrica, naravno. To je matrica ista. Ista matrica, mi smo to videli mnogo puta, ali mislim da ovog puta već je i naša diplomatija, a i mediji došla u jednu vrstu pariteta da može da parira takvoj vrsti
specijalnog posebnog rata prema Srbiji. I čini mi se da u velikoj meri se to postiže, da oni ne mogu tek tako, vidite, takve izjave Haradinaja ismeju. Kažu, šta priča gluposti? Kakve su to gluposti? A vidimo, Haradinaj traži ratnu štetu, traži ambasade, traži reparacije, traži... Praktično nema ko nije Srbiju tužio ili pretio tužbu. Pa dobro, to je isto i jedna prikrivalica da se vlasi ne dosete, tako kažu narodu. Srbija je ulagala ogromne novce na Kosovo. Cela Jugoslavija je bivša ulagala ogromne novce na Kosovo. Kosovo je bila jedna najnerazvijenija oblast u Evropi. Fond za pomoć nerazvijenima. I ulagalo se godinama. Ne možete vi ništa uraditi sa prirodnim bogatstvom ako nemate tehnologiju eksploatacije. Ako nemate mogućnosti da investirate. Evo, mi smo imali Bor koji je jedan od najbogatijih rudnika u Evropi. Šta smo uradili sa njim? Ogromne gubitke, ne možemo da ga održimo. Evo, sad će doći Kinezi, uložit će ogromne pare, pokriće gubitke i držat će zaposlenih 5000 ljudi. To je pokazatelj da se ne može... Nova nalazišta. Da prirodno bogatstvo ne znači ništa ako nemate mogućnosti da ga eksploatiše. Nova nalazišta, to su milijarde i zlata i... E, to je sa Kosovom isto. Znači, oni ništa ne bi mogli da učine sa svim tim prirodnim bogatstvima tamo, koje su pre svega naša, dakle, srpska, države Srbije. Da nije bilo tih velikih investicija, u to vreme nije bilo stranih investicija puno, ali je država pravila fondovi i pomagala takve stvari. Kosovo i dan danas ima obaveza, i termoelektrana, i jezero, i tako dalje, i tako dalje. Kosovo i dan danas ima međunarodne finansijske obaveze koje Srbija plaća. Evo, Srbija za sve te investicije i dalje plaća kredit. Plaćaju rate kredita za Kosovo. A oni međunarodni kreditori kažu Srbiji, vi kažete da je Kosovo vaše, ne plaćajte. Albanci ne plaćaju ni struju, ni porez, ništa, još ko zna od sredine 80. godina. Nije srpski narod digao pobunu u albanskoj državi, izazvao talas terorističkih akata, nemire, rušenje i prostor i tako dalje, nego su to Albanci uradili u Srbiji. Znači, ne Srbi u Albaniji, nego Albanci u Srbiji. O tome je pričao, to je potpuno izvrnuto, naopačke teze. Ovde mora da se vidi ko je to prvi počeo, ko je počeo sa tim protivpravnim delovanjem. A to su bili upravo ekstremisti, Albanci, teroristi, OVK koji su potpomognuti, naravno, instruisani... Evo, svi traže od Srbije da im se izvini, da plati ratnu štetu, a Srbima niko ne želi da plati ni ratnu štetu, ni da se izvini. Pa evo vidite, evo ćemo povući paralelu. Sjedinjene Američke Države su na čelu NATO od 1999. godine bombardovali Srbiju protivpravno. Dakle, nema ni jednog međunarodno-pravnog stručnjaka koji će vam reći da je ta vojna akcija, napad na suverenu državu, bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i povelje koje predviđa tri vrste dozvoljenih ratova, a ovo ne spada u kategoriju nijednih, bila pravna. Znači, ona je bila potpuno protivpravna. Ogromna šteta je naneta. Stradalo civilno stanovništvo, naravno i vojna struktura, infrastruktura, industrijska, mostovi, dalekovodi, trafoji i tako dalje, bolnice i sve ostalo šta je sve stradalo. Stradalo. Štete se procenjuju na od oko 80 do 120 milijardi. Takva je vrsta procenjena. I vi sad imate američku ambasadu koja plaća one spotove, što bi rekli klinci, kaže, vidi, počeli da nam se ulače. To je jedan divan žargonski ovako pokazati način kako to da je shvatio. Kaže, vidi, počeli Ameri da nam se ulače. Ne, podsjećaju na prijateljske američko-srpske. I oni sad nama pričaju o tim spotovima, sad oni nama pričaju kako smo mi veliki, kako smo mi pametni, kako smo mi sa njima sarađivali toliko godina, kad je srpska zastava dignuta na Beloj kući. Sve su to prazne priče. Gospodo, ako hoćete ozbiljno da se izvinite za ono što ste uradili, platite makar ozbiljniji deo te štete. Sve priče o američkim investicijama su jedva prešle milijardu do sad. A 100 milijarde su štete napravili. Pa da su 30 do sad platili, znate gde bi Srbija bila. Prema tome, to isto može da se transponuje na ovu priču. Srbija nema od praznih reči nema ništa. Gospodo, izvinite se, realno, a realno znači pogrešio sam, napravio sam štetu, izvoli plaćam štetu. To je jedini način da se dođe do prijateljstva. Mi znamo da je taj zahtev za ratnom štetom propaganda. Niti će Srbija da plaća tu ratnu štetu, niti ima nekog osnova za to. Ove presude iz Haga, da li ukazuju na to da
Srbija plaća ratnu štetu. Pa vidite, ne ukazuju ni jedna, ali ih ja ne bih podcenjivao da u budućnosti neko ne postavi slične zahteve. Vidite da Hrvati malo, malo pa počinju da pričaju o tome. I oni tražaju. Hada vam, pa onda muslimani malo... Evo, to je tražio i Bakir Izetbegović. Hada vam. Tako da... Ali evo, mi smo dobili jednu rezoluciju Evrope da je nemoguć bilo kakav korak u evropskim integracijama ako Srbija ne prizna genocid i Srebrenicu. Da. Jedna tačka je ušla u izveštaj. Samo kaže ne prizna, nego ne negira. To je jedna pasivna, trpna radnja, da kažem. Ne negirati. To je jedna potpuna podvala, jedna glupost. Srebrenica je to što jeste. Srebrenica se zadnjih 10 godina realnim radom, naučnim radom, istorijskim radom, dokazivanjem u sudskim postupcima i tako dalje, pokazala da je jedan veliki blef bio. Na sreću i muslimana i nas. Iskreno rečeno, ne bih volio da je njih više stradalo i da ih je stradalo i koliko oni tvrde. Dokazalo se da je to mnogo manje, pa čak i u tim haškim presudama više nemate jedinstvene slučajeve, nego imate 4900, pa 5300, pa 5900 i tako dalje i tako dalje. A oni dalje govore o ciframa od preko 8000 i tako dalje. Gospodine Petroniću, hvala vam puno. Hvala puno. Hvala vam.